Selam aleik. Imaš li momka? A šta pali? Imaš li momka? Kaži, ne da babo. Ej, Vidi šta ti daje, Čiko. Kaži, hvala ti. evo i ova teta daje. Hvala. Amin, ako Boga i vi. Odakle ste? Slovika Srbi. Jesu Srbi? Čirka. A Envera ovog dole kod mosta. Jest. Znaš odakle ona? Znaš odakle ona? Kuće tam pored Jadra kad se hoće za Srbijučno, nije dole kuće. Šabanova je Čerimina. Čerka najstarija. Dobro kako se vidi. Evo dobro.